imaš ti onog za staklo, ono, za monitor, ono, da se briše. Ali bi moglo malo da mi obrišeš monitor? Jako je masan, prljav. Skinuli su mi ovaj strajk, hoću da idem tamo da... Ili neku krpu, nešto, alkohol, parfem, nešto. Znaš? Pa ajde, čekam 3 meseca da mi obrišeš monitor. Sad ću ga sam obrisati. Ima da ustanem, da uzem, brata, ono i da obrišem.